Meni je žao što je Srbija danas ovako kako jeste. Žao mi je što smo mogli da budemo ono što je Nemačka za Evropu, mi smo mogli da budemo za Balkan. Ali u isto vreme verujem da kada su najteže bitke, da onda kada mislite da je sve izgubljeno, da uvek postoji tračak nade i ljudi koji mogu da povuku Srbiju napred. Ja želim da istaknem u celoj ovoj priči svih reformi o kojima danas pričamo i novih početaka Srbije, ulogu politike, predsednika Nikolića, premijera, potpredsednika i ministre. Nikada privreda Srbije nije imala veću podršku u novijoj istoriji nego danas. Nikada nam političari nisu otvorili više vrata nego danas.